videli smo večeras, ja sam uznemiren, pravu nepravdu, a to je za sportiste najgore. Obično se ne govori zvanično o sudijama i ti možda i ne bi htjela i ne bi smjela govoriš, ali su nam ukrali pobedu, videlo se to u mnogim situacijama, ali moramo da istrpimo. Ako ima Boga i ako ima neko ko ovo gleda, on će valjda javno kazati da su Piroćanke pokradene danas od sudija iz Leskovca. Ajmo u utakmicu. Ja zaista ne želim da pričam o njima. Publika je videla, vi ste sve rekli. I ne ovako želim nervozna da pirotska publika nikad nije naravno bila. Naravno, svaka im čast. Nije bilo kao, mi smo uvek nešto pričali, bodrite nas, nemojte kao u pozorištu. Ovoga puta su stvarno ostali svi iza nas, bodrili nas, devojke su sagorele u želji, moram da kažem. U trenucima kad smo mi trebali da prelomimo utakmicu, u našu korist da povedemo, možda god dva razlike, on je izmišljao davanjem nekih kazni klupi, drugim, ja stvarno ne želim njih da ovo. Imali smo i mi grešaka, ali sami znate da ova utakmica mnogo toga je donosila i sa jedne strane i neko opravdanje gde zadrhti ruka, ipak i oni su bez pobede, mi smo bez pobede, ali eto, kad nam ljudi drugi ne daju, da mi idemo dalje da radimo, trudit ćemo se, imamo još dosta utakmica da taj opstanak, ima još dosta da se igra, ali ovako stvarno ne znam da li ćemo moći. Da mi u jednoj Rumi imamo predivno suđenje gde ljudi ni jednog trenutka nisu navlačeni ni za koga, a gostujuća smo ekipa, da na domaćem terenu doživimo ovo, stvarno nemam reći. I to sudija iz našeg regiona? Nebitno je sad, mislim, neka to njima bude. Na čas kažem, drago mi je da je publika videla da je to, neću dalje da ih komentarišem, sve ste rekli u vašoj najavi, nama preostaje utakmica u subotu da, eto, da se borimo koliko možemo, znati sami, dolazi nam ekipa koja i dalje juri ulazak u viši rang takmičenja, dobra ekipa, da se oporavimo psihički i da utorak malo, eto, prođemo neke fizičke stvari da bi u sredu spremno dočekali ovu. Nina poručuje devojkama glavu gore, glavu gore i ti i Maka, i idemo dalje. Nadamo se boljem i poštenijem. Hvala na podršci, naravno.